ja se nadam da snimaš, evo ovo je pozdrav za 13 cm na 2320 zapeta 100, samo pozdrave za gospodina XZA, mladina u Puli, pa se nadam da će ovu snimku da vidi. A sada, ja ne znam da li je bilo dovoljno, pozdrav mladinu, pa da se prebacim malo na SSB. Teko SSB-7 i ovo je sa SSB-a, jedan pozdrav Vladinu, u Pulu, XZ-u, samo to se znači. Uglavnom ovo lijepo radi, tako barem mi kažu. Teko SSB-7, ne znam da li je bilo dovoljno, a da me zvaćete na presi posao.